da li će moći tu da se prođe. Može, može. Pa samo da vam ne polovim to. Da, da, teraj, teraj. Hvala se sve. Ste meni prošli put poklonili. Ali sad ću ti pokloni sveta. No. Ali, došao sam brej nešto da kupim, nema smisla. A nemam ništa, jedino ovdje. E, mogu ti reći, ona tvoja zelena žena se oduševila. A znaš šta je problem? Problem je što ja ne znam da će biti super. A možda i budem. Tako, dnevno sam ja. Možda i budem. Svaka ti čast, to... Eto... E čega da pitan suprugu da loće da napravi, da kupim zelje? Dobro, zelje, nije kupim zelje.